igrali smo protiv Želje u Sarajevu. Ja tako isto istrčim i dobijem loptu i Janju što na mene napada i ja ga prođem ovako, ali idem u ka korne zastavici. A on sad juri za mnom. I kako on trči za mnom, ja preskočim loptu i vratim se nazad. I sad on mene trči i napada me kao igrač. Aha. I ja ga vratim na 16 metara. Kako sam ga ja vratio, ja pođem kao vraćam se još nazad, on zagrize i ja mu je vratim kroz noge. I idem u gol i umirem od svega. Umirem. I ja dolazim kod gola, a igrači u Sarajeva, oni pada. Ja i ne dam gol. Kule je bio na klupi, rezerve, i viče Kule, sine, driblaj. A Čira bio trener, Čira viče, nemoj, daj go, daj go. Publika, potom, oni pevaju, gledala sam s terase kako Janju Štravu pasio, odmah pesmu napravili.